Dobar dan, sanjeni znalci i genijalci. Danas jedna nova lekcija. Pa ovako, da krenemo. Šta sam ja ovde nacrtala? Nacrtala sam jednu jabuku. I sad tu jabuku trebaju da podele Maja i Sanja, na primjer, na jednake delove. Šta ćemo mi da radimo? Mi ćemo tu jabuku da isečemo na pola, ali tako? Pa evo, jedan deo dobije Maja. Tu. Drugi deo dobije Sanja. Čekajte, samo sam ja to malo sad. Op. I mi smo tu jabuku podelili šta na pola i dobili smo dva jednaka dela. E sad, svaki ovaj deo ovde predstavlja jednu polovinu. E sad, idemo dalje. Krug, kada podelimo na dva jednaka dela, vidite, na dva jednaka dela sam ga podelila, obojeni deo predstavlja jednu polovinu. I kako zapisujemo jednu polovinu? 1, pa stavimo crticu 2. Zašto? Ovaj obojeni deo je broj 1, a na koliko smo delova podelili? Na 2. Onda idemo 1/3. Pa ovako. Krug, kada podelimo na 3 jednaka dela, obojeni deo predstavlja 1/3. Pre svega, podelili smo 3 jednaka dela. 1, 2, 3. I sad, 1/3 kako zapisujemo? Šta sam rekla? Znači imaš 3 dela, pišeš ispod trojku, a gore koji je obojeni deo? Obojeni deo je 1, znači broj 1. E sad, idemo na 1/4. Pa krug podeljen na 4 jednaka dela, obojeni deo predstavlja šta? 1/4. Znači krug sam podelila na 4 dela. 1, 2, 3, 4. Obojila sam samo jedan deo, znači dole ide četvorka, na koliko delova sam podelila, a gore ide jedinica jer je to obojeni deo. I sad, zapisi 1/2, 1/3, 1/4, 1/10 se nazivaju razlomci. Da mi tu utvrdimo, pa ovako, imamo picu. Kad tu picu podelimo na pola, šta imamo ovde? Šta sam ja pink bojom obeležila? Imamo jednu polovinu. Ukoliko picu podelimo na 3 jednaka dela i označimo ovde samo jedan deo, to je 1/3. Ukoliko picu podelim na 4 jednaka dela i obeležim samo jedan deo bojim, to je šta? 1/4. Što se tiče zadataka, ukoliko, na primjer, evo pod A, imate da izračunate šestinu broja 36. Znači, odredi šestinu broja 36. E sad, gledajte ovako. Znači, šta bi bila šestina? Znači, 1/6 kako se zapisuje? 1, ja ću od zagrada pišem 1/6. To bi bila šta? 1/6. E sad, mi trebamo da odredimo šestinu broja 36. Pa šestinu broja 36 kako ćemo da odredimo? Uvek zapisuješ, znači ovako. Broj 36 sa čim deliš? Deliš sa brojem 6, jer si na 6 jednakih delova podelio, i dobiješ broj 6. Ukoliko imate pod B, na primjer, odredi devetinu broja 81. Šta radimo? Pa gledajte sad ovako. Odredi devetinu broja 81. Pre svega mora da znate kako se piše devetina. Znači devetina, evo pišemo u zagradi 1, crtica 9. To bi bila 1/9. Znači, devetina. E sad, kako ja određujem devetinu broja 81? Tako što, šta sam rekla? 81 broj deliš na koliko jednakih delova si podelio? Na 9 i dobiješ 9. Ajde sad da vidimo lepo prikaz. Evo je pica, evo je jabuka, evo je polovina. Znači, krug podeljen na 2 jednaka dela, obojeni deo predstavlja 1 polovinu. Krug kad podeliš na 3 jednaka dela, obojeni deo predstavlja 1/3. Krug podeljen na 4 jednaka dela, obojeni deo predstavlja 1/4 i ovi zapisi 1 polovina, 1/3, 1/4, 1/10, što je vama novo, se nazivaju razlomci. To tako lepo vidite, čekajte, da je to lepo snimim.
Rekla sam, znači kad na primjer trebaš da odredi petinu broja 25. 25 podeliš sa brojem 5. Jako prosto. Što tiče tekmenih zadataka, tu ima više razmišljanja malo, ali to je matematika. Tako da vam želim puno sreće u ovoj novoj oblasti. Nije teška, laka je. Bitno je da lepo samo razumete. Tako. Pa se vidimo u sledećem videu. Prijatno.